obično krećem sa dame i gospodom, pošto večeras imamo samo dame, nekako je lepše i bolje i prijatnije kad su samo dame tu. Drage dame, dobroveče, drago mi da ste došli da propratite promociju knjige Mirjane Marinković, koji ispričaše mi slova pesme, ali je to knjiga objavljena još 2010. godine. Hteo bih da vam se zahvalim što i dalje na neki način imam utisak, ne znam vas, ali na osnovu onoga što sam čuo mogu da načem, vi ste verni ljubitelji poezije i književnosti i uvijek je zadovoljstvo imati takve osobe u biblioteci. U svoje ime i u ime biblioteke na listu Bojić, još jedno dobro večer. Ja sam malo par nekih reći o delu Mirjane Marinković, ne samo o ovoj knjizi Pričišćeni slova pesme, koja je jako neobična konstrukcija, jedna inovacija na polju književnosti, pre svega poezije. Nego svi imaju jednu predrasudu kad su pesnici u pitanju, a to je da u većini slučaja je to neka vrsta ispovedne poezije i da se bavi onim događajima i dešavanjima koje sam pesnik je negde živio, ali niko ne čini nikakve intervencije da ta poezija bude malo drugačija, da ima te elemente edukacije, nego svi tu manje više se koriste ili koriste poeziju kao jednu vrstu ventila da se ne bi raspali iznutra. Kod Mirjane imamo, ne samo u ovoj knjizi, nego i u ostalim knjigama, a nećeš me zameriti kao kažem, ima jedan naučni pristup rečima, odnosno jeziku. Što je jako neobično za današnje vreme, kad su sve one vrednosti koje bi trebalo da postoji i ove države negde degradirale. Nismo možda mi krivi, ali i negde jesmo, jer ništa ne činimo da to sprečimo. A opet imam utisak da Mirjana se kao Don Kihot bori protiv vetrenjača i zmajeva i kroz jako neobične knjige poezije pokušava da valda da unese neku svežinu, jer malo pre smo u ovom nezvaničnom razgovoru dotakli se te teme i ona je postavila ono klasično filozofsko pitanje čemu. A kad je rekla čemu, to se odnosi upravo na poeziju, ne na njenu samo, nego generalno na poeziju, kome se piše, čemu služi, da li na bilo koji način ona pomaže da se edukuju mladi ljudi. Mi znamo da na promocijama knjige poezije u većini slučaja imamo, da kažem, starije generacije koje su nekada imale šansu da nauče nešto i da se potrude da negde i otkriju nešto novo. Naše generacije se ne bave time, odnosno nemaju vremena. Ali imamo i tu Don Kihot i kao što je Mirjana koja je pokušala da približi jezik. Pa jedna od stvari koja je meni upala u oči ima taj, ja mislim da je ova knjiga Apokalipsa veljuče, to su Šarijeve pesme. Ja nikad ranije, ne računajući neke već etablirane pesnike, neke koje su podali, nisam u poslednjih, ne znam, 10 godina, jako malo ljudi koji se bave poezijom, a nisam treba kažem pesnike da koristim, nego ljudi koji se bave poezijom, se uopšte bavi Šarijevom poetikom, odnosno ne koriste, jako malo, što je jedan ozbiljan minus za sve koji se bave književnošću, a on jeste sve književnost, poezija trebala da je. A da se ne ispolitizuje. A da se ne ispolitizuje, a to već prelazi u satiru. Ovo je, mislim, čitao taj opis koji sam ja pročitao sam i prosto gledao, sam interesovalo, jer negde poetsko ćoše, sad pravim digresiju, ali je bitno, je pokrenuto... Te pet godina, to je ovo peta... Je bilo je deset, jel, tako? Mislim da je tako daš, da. Čisto entuzijazam. Niko nju nije terao, imala je želju, potrebu da sa svojim saradnicima pokrenu to da se Vlada popularizuje poezije kroz multimedijalno.
negde uspela, ljuče se to pitati, volio bi da učestvujete, jako se znate, možda ne iđete često, možda se čujete telefon u češćem učinu, ali imate sad priliku da u ovoj jednoj intimnoj atmosferi razgovaramo otvoreno o njenoj poeziji. I ja bih tu sad stao, htio bih samo da predstavim goste, gospodin Vlada Ratki, on će negde imati svoj šou vezan za poeziju Mirjane Marinković, čovjek bez koga ovo veče bi bilo siromašnije, Zoran Dimitrov, tako, zajedno sarađuju već dve godine. I gospođica Mirjana Marinković će vam sad reći ono što treba da znate i ono što ne znate, ono će vam upravo večera sveće, a vi nemojte se ljubiti da postavite pitanje. Toliko od mene. A ja da dodam, ove uvodne reči smo čuli od gospodina Karla Astrahana, pa smo bili znatiželjni, to prezime je neobično, ima jermensko poreklo i gospodin, znači, ima snage intelektualne, a i one genetske, da bude u ovom uvodu ovako dobar, kao što smo sad čuli. Predviđeno je, dalje hoćemo se držati ovog protokola, tako, bili smo ekipa malo nešto sadržajnija, brojnija prethodnih večeri u galeriji Trag u Sremčici, tako da i Miško Rakočević ima svoju ulogu, ja sad preuzimam njegovo izgovaranje i upoznavanje sa pesmom Zaduženje iz Pričaše mi slova. Ali moram nešto što je na neki način u oktobusu 511 sam napravio tu koncepciju, pa mi je toliko bila stabilna da je se ne bi odrekao. Mi znamo ovako, upoznajući civilizaciju sveta, danas je 7,5 milijardi ljudi, da postoje narodi koji imaju samo 20 simbola za svoje takozvana slova. E tako. Abeceda već ima W, Q, Y, nešto je sadržajnija od ove naše azbuke ćirilične. Alfabet kao grčka azbuka je tako, je isto neke zakonitosti ime slične ovome što nam Mira ovde prezentira, dok međutim imamo daleko istočne narode, Kineze, Japance, pa i Arape, koji nešto pišu drugačije, vertikalno ili s desna na levo, nego imaju i simbole koji vezuju ili slogove jedan sa drugim, ili neke takozvane pojmove. Kineski karakter koji sliči našem slovo L, ćirilice, sa nekim tamo obradama, vezuje pojmove dobro, majka, sunce, zavisi u kom kontekstu su deo jedne misalne celine. Znači, ne može ispričaše mi slova, niti da bude prevedeno na te jezike, niti nam ti jezici mogu dati ovako blago i što kaže kolega, jednu naučnu analizu onog što su naša slova, naše azbuke. Zaduženje. Zaboravi nazvanje, ali ne zaboravi kako se zoveš. Znaj znanje, ali zakon prizivaj. Da se zrnu razuma i zerici dozoveš i prizoveš. I zabeleži, ali ne zarušavaj. Zabranjeno je što sebi zabraniš. Zavedeno je kad sam zavedeš. Zavezano tek kad sam zavežeš. I zarađeno kad sam zaradiš. Zahtevaš mi zahvalnost? Prvi se zahvali. Ide da te zavole? Pa, izvoli. Zapravo, prvi zavoli. Ne znaš šta da zaveštaš, znam ja, zaostavštinu. Zavidiš li? Znaš li zašto? Zabrinut si? Znaš li uzrok? Zao je, pa ti žao. Za sve je zamisli tvoje zrele, on zadužen. A ti zaduži se kod njega za dušu zavičajnu, med zvezdama značajno. Dobro, ja sam u nekom svom zanosu bio sasvim slobodan, da pošto mi je Mira bliska prijateljica i neće to zameriti, neke još reči na z ubacim koje ne vrnete ritmiku i malo pojačavaju tu zvučnost po nekim mojim životnim iskustvima. Dalje smo zamislili, tako, da pročitamo kratku biografiju Božemirovu.
Mirjana Marinković, rođena je 1967, što ću da promrljam. 1992. diplomirala je ruski jezik i književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu. 2013. odbranila je, pazite ovo, master rad iz oblasti menadžmenta u turizmu i hotelijerstvu na Univerzitetu u Singidunu na temu verski turizam u Rusiji. Ostale reference. Od 1993. radi u školi, vodi ruski hor u osnovnoj školi Duško Radović, član je solista hora Lučinuška pod upravom profesora Andreja Tarasjeva. Piše poeziju i prozu, peva, crta, organizuje koncerte i pesničke večeri, kao što je ovo naše podobljenje. Krajem 2010. objavila je prvu knjigu pesama pod nazivom Ispričaše mi slova, koju je i ilustrovala u izdanju Nimbusa. Tokom 2011. i 2012. objavljuju još tri knjige pesama, Apokalipsa do juče, Sigurna kuća i Korablje za večnost. A priprema još nekoliko knjiga, poezije, hajku, šaljive misaone, kao i kratke priče i aforizme. Autor je poetsko-muzičkih večeri pod nazivom Poetsko ćoše, koje već petu sezonu traje u galeriji Drag, a počele su u restoranu Stenka. Urednik je zbornika Poetsko ćoše 2012. u izdanju Poete, u koji su ušle pesme izabrane na konkursu organizovanom ovim povodom. Krajem 13. u svojstvu soliste i autora počinje da radi muzičke večeri pod nazivom Stare dobre melodije, utorkom u ateljeu Ničetin na slavi sa gitaristom Zoranom Dimitrovom. Objavljivala je pesmu nekoliko časopisa i elektronskih portala, Sarajevskom Diogenesu i Maksiminusu, čiji je član uredništva, Zagrebačkom Webstilusu, Indijskom Tandelabru, Slovenačkom Pesenci, Beogradskom Poeti, Novosadskom Budimiku i drugim. Pesme su joj objavljene u nekolikim zbornicima u zemlji i u okruženju, a prevođene su na engleski, ruski i slovenački jezik. To što mi je. Eto dobro, zamolio bi Miru da nas upozna sa pesmom O šeretu šaci. Da, posljednja je zbirke na Sološ, ono vojvođansko, može. O šacinom šeretluku i šacinim šablonima šuškalo se po šorovima. Špaciro šaci šepurio se po šoru sa širitima i šakom i šeširom šeretskim najero preko šiški. Za šankom na šamici ne štediće se šljoka što, jer špricer šeretom i šedlučio šorom šajke i sve u šestnici. Šegetova je kod šumara, pa se šumar kažu ljutno, nanješ krigutno i šutno, jer mu je ševe po šumi štrecao, šušteći po šuškaru sa šnajderkom šanom. Joj, a za šanom je šarca šenio i šizio, ševojem je kitio, šeftalijom je šećerlemama mitio, pa i ša šumio po šalvarama njeni šik šarim. Što šta se još šuškalo po šorim? Da je šarim po šerenica, da okom šereckim šućmuracim šara i švrlja gdje god šarca šušme za štobor. Umal šuste da postane, ali neka šuša šušnu da je švaler, te mu šuster šijato tebe šilo da šibne u šiju, a šmugno šarca. Bog šarim u bele i šnajderaj, šljivaku završi. Za šintera se šarca spremao bežeć od šarova kroz šiblje i šipurke. Švercova šunke, šibice i šete sa šestolicom švercara što štićenje peše. Kad otkriše da je šićari, šibicari, štroki da je sklon i da ševrda, od šljoca na ganinu, sakne šipraši. Uteče na šanu šustera u šarca, na šarcu šumarevu i baš ugli od švercara. Osta šeširno šimširo da šenduči i šeretlići da šegrtuje.
kažu Crnogorci, sad kako su se osamostalili, daju neki svoj novi rečnik, tako, gde se pojavljuju neke crnogorska slova. A kako to smaju pre nas Vojvođana? Pa mi imamo ovo š naše, pa imamo ono ž naše, tako. Pa imamo isto mogućnosti i prava na to. Da li je predviđena muzička numera, pošto nemamo učenika gitare koji su bili midini na časovima ruskog jezika, sad su srednjoškolci i nemaju vremena da dođu sa ponovo, da ćemo onda Miru i Zorana zamoliti da nam nešto... Da, a ja ću jednu autorsku melodiju, da, pošto se i time između ostalo bavim povremeno, na tekstu Ade Kovačević iz Dubrave, pesnikinje, iz BiH. Autor muzike Mirjana Marinković. Antikvaru,
aristokrat jedan krajem aprila u antikvarnicu donese Amora od Alevog Ahata. Antikvar akademski analizira Amora, artikulisa da je antika i angro, avanzova. Aristokrat atipično avali i ode s avansom da ašikuje. Ali, uvek ima bar jedno ali, desilo se avaj nešto apsolutno antipatično. Kad je aristokrat alalio svoju alevu amajliju, zapravo akcenat je na autosugestiji ili nekakoj andaramandera alijansi tek njemu, aspiracija, ambicija na arsenal, asortiman, pa i atribute za akcije na Anđelije, Amalije i Anastazije, apsolutno ateriraše. Kao da se amortizovaše od afiširanog ašikđije sa asortimanom, postade abstinent, abstraktni akademac, aseptični apotekar, kao da je pod anestezijom. I svemu u aoris počas ove. Lep mi je lovorov list kad na lovoru leluja, limun dok ne liznem i leptir kad poleti. Lep je labut pre obale, lav posle jela i moj lajoš dok ne laje. Lek nije lep, ali je lekovit. I laža mi bila nekad mnogo lepa. Danas mi je lepa, letala. Lali je lepa njegova livada i letina, i meni je to lepo. Lahor i levan lepo lade leti, a zimi lede. Kad ja tako lepo slažem pa naslažem, šta mi je sve lepo, glazna se pesma potegne. Grdila gazdica gina, na sam glas gazda gvozdena. O gvozdene, govedo, jedno grom te ne zgodil. O gvozdene, gvozdeno čoveče, glupčo glupavi. Gledam te, garavog, odigljiv, odagnivog, odigeđe, su ugljen ogaravenog. Sredi gazdinik, po Georgine mi gacaš, kako galup, golup, drugošiješ. Drugošijes, tako, u sran, na palasten, gadić mi se taki, govnjiv i ugmacan. Gvozdene, govedo jedno, grom te ne zgodi. To je popirotski. Sveta je jedan deo svoje radne karijere provela u Murskoj Soboti, to je onaj deo Slovenije između Austrije, Mađarske i Hrvatske, i kaže ovako, tamo na pijaci govore žene, slovenački, kao što bi Piroćanke govorile srpski, pa sad opstaniti u takvom vijenu. Da, ako to ove pesme, to je djela pesme o Vozdenu, je prepred na pirotski govor mi uradio Radivoje Nikolić, Piroćara s rodom, sa kojim sam dosta razgovora imala vezano za jezik i, za, i saznala da je ovaj pirotski govor u stvari najstariji govor srpskog jezika. Tako da, eto, čisto činjenica, on nažalost piše mi među ljudima, par godina, ali, kažem, ispao divan prijatelj što je pomogao. Ja sam krenula da radim u tom dijalektu, ali s obzirom da sam ipak beogradsko dete, nemam ja tu žicu u sebi. Mi jesmo tu negde s juga, troku prebacimo, potiču, ja mogu da ukačem taj govor, ali pirotski je stvarno postavio. Tako da je u par pesama pravio neke, da kažem, predloge i stavio mi čak i ovo, a ovo je uzor i uradio mu se jako dopalo, kako, dopalo mu se djela. I uopšte eksperiment sa svojima, to da i privuku, u stvari da, da mi se obrati na fejsu i tako. Eto, to je, mnogo. Eto, u ovoj večeri smo predvideli i da nešto par reči kažeš o svojoj knjizi, Miro. A ja bih samo skrenuo pažnju, ako imate pri ruci tu knjigu, da svaka pesma ima vrlo sitnim slovima, ne znam kako bi se ta zvala, peticu od slova, leksičko pojašnjenje, kao jedna jako praktičan i bogat savjet, koja su tu slova manje poznata, a odnose se na pesmu
koje smo pre toga pročitali u putopise. Tako bi ja da pročitam neka lekcijskih pojašnjenja, jako su interesantna. Naprimjer, Ašik ambijent, pa to već možemo i da prevedemo, ali to je prostor uređen za ljubav. Alem, predjeman, Boščaluk, Marama, Zavežljaj, Gnjetene, Šušpe, evo, to su punjene papiče. Džavrk, da ste džavrk, to je hleb. Ja ovdje imam u Zagrebi zapisano, Borges je znao reč, 127 reči za hleb. Verovatno nije čuo za ovaj džavrk, kao što ni ja ranije nisam znao. Džikan je rakija, ešak je zanos, čorpazar, trgovina na slepo, a to već nekako poznato, čenar, kraj. Fiškal, je tako, advokat, Han, pazite, Han, to je usputni kafana. Kad idemo za Vranija, tako imamo šta, Vladičini Han, znači usputni kafanu, ima ih mnogo više. Cverglan je Petlić, Džorast, Mršav, Džimlija, Cicija, Džaba. Eto znači i hrana, ali i posluženje. Džaba ili Džaba? Aha, to je ono. Sine, ja te besplatno, besplatno školujem, ali ti je džaba, je tako? A ovdje je džaba. Evo, proveri tu reči. Šeftelija, breskva, zeleno, bele boje, šta još imamo tu za tu? Vinograde. Eto tako, sa nekim pojmovima iz tih. Ja sam krenula sa malim tim leksičkim pojašnjenjima, čak su za neke reči koje su stvarno arhaične. Međutim, izdavač Ana Janković, Nimbus agencija, je predložila, imajući, prosto je njoj palo na pamet da bi to moglo da bude i za decu. Zamislite, ja radim u školi, meni nije palo na pamet da ova knjiga može biti i za decu. I na kraju popuni leksičkim pojašnjenjima, moguće je da će to i deci biti zanimljivo. Ja kažem, dobro, ajde uradit ću isto, onda smo se zaustavili na tome, čekala me da završim to da dopunim. Dopunila smo nam profesionalno, leksičko pojašnjenje za Gvozdena uradio je Radio Nikolić, moje zahvalnost njemu. A sama knjiga, kažem, otišla je tako, znači, korice, radila sam ilustracije ne da se takmičim sa profesionalcima, nego i želje da nešto uradim sam. Znači, ja ne mogu zaista da nacrtam tako kao što je neko koji je završio akademiju slike i crta. Me je više bilo zabava da ja adekvatnom ilustracijom ilustrujem svaku temu, znači svaku pesmu i svako slovo. I to sam i uradila, prosto neku osnovu Miroslavljeve ćirilice i kurs po nekim detaljčić oko slova određen na način koji je trenutno odgovara inspiraciji i temi pesme. Ja imam još ovakvih pesama, možda još za pola zbirke. Nisam htjela da ih radim doslovce na slovo, već sam htjela da to slovo učestvuje u reči ili da reč počinje na slovo. Nisam želela da narušavam sintaksu srpskog jezika, srpske rečenice. Tako da sam veznike koristila koji nemaju predloge, nisu na to slovo, normalno. Jer ipak je suviše tražiti. Mnogo bi bile rogobatnije i ovako imaju tu neku težinu u smislu shvatanja poimanja, a još da sam i to radila, baš ne bi bilo dobro. Mislim, ne bi bilo zdravo za pesmu. Tako da nismo pravili presedan i ja znam da postoje ovakve eksperimenti kod drugih pesnika i znam i neke pesnike koji su tvrdili da je Željko Knežević iz Švajcarske tražio da mu napišem jedan osvrt. Ja sam ga napisala u obliku njegovih stihova, sam mogu drugi pravo kako. Tako da je i to dobio, imam i tu njegovu knjigu, ali on je recimo bio dosledan, čini mi se, u svojima. I te su pesme jako kratke, po par stikova, čisto da tako drže neki smisao, ovo su pesme priče. Onako kako su slova zahtevala, to je reči na slovo, ponegde mi je palo na pamet, prosto znači šta ima, šta ja to znam. I onda krenem i pojavi se dva, tri stiha koji su osnov teme. I na nju nadovezem i izmišljam doslovno kao što je Šeherezada da bi sačuvala život. Doduše, ja nisam imala takav, takvu presiju. Meni je ovo bilo zabavno, ja sam se smejala dok sam to radila. Druga stvar,
ove pesme su objavljivane na Facebooku, beleškama, tim grupama, sajtama, šta je znam. I to je išlo lepo, ljudi su to lepo prihvatili i to me ohrabrilo da nastavim da izdržim do kraja. S obzirom da je nekih 3 meseca trajalo ovo i posle još nekoliko meseci da se to sredi, da se slegne i da dođe do kažem, do nekog iza statusa, mislim, štampanog. Korice mi je pomogao da napravim, upotrebiši ilustracije, umanjene ilustracije, Igor Nepar iz Sombora. Znači je dobar prijatelj koji je dosta pomogao i moralnom podrškom. Dosta smo pričali na temu uopšte stvaralaštva i kreacije. I da kažem, i njemu hvala zaista na sve, na to je toliko podrška. Ne znam šta bih još mogla da kažem. Pa u prilike to je to, da mu dajem reći. Pa dobro, samo za jednu ilustraciju koja je imala i sad jedan drugi smisao u Srenčici u našem okupljanju. Ja sam zaista izbrojao u 2 pesme. U pesmi Cirkus od 842 slova, slovo C je zastupljeno 73 puta ili 8,7%. Drugim rečima, svako 11. je slovo C u toj pesmi. E sad, da je to funkcija zvučnosti ili smisla ili neke vedrine koju pesma nosi kao celine? Da, tako i to. I tako, i jedno, tako i to. Drugo, i treće. Da. To. Onomatopeja, znači jedno je zvučanje svake pesme pojačanom upotrebom nekog zvuka dobija novu melodiju. Znači, meni interesuje melodija, ali ja se bavim zvukom. Moj posao je zvuk, reč i muzika. I tako na primjer pesma Amor, čiji smo deo sad čuli, ima 1724 slova, kojih 403 slova A ili 23,5%, znači svako peto ili četvrto je slovo A u toj pesmi. E sad, Miško Rakočević na to prokomentarisao, ti god sam nisi bila, kaže besposlen pop, ja ali ja sam na to imao odmah repliku, znate kad je sastavci naše skupštine, našeg političkog života, ona replika, imam sreću. Se pokvalim da sam Ratimir 2 puta čitao. E sad ne znam, da li prevod Moskoljevića ili Milovana Glišića u predgovoru iznosi da se kroz taj roman i tu epopeju prožimaju 575 likova. Aha, 575 imena u romanu, to nije ništa, koliko je to teži posao da se izvuku ta imena, ti likovi je tako u odnosu na slova pesme Amor, to sam hteo da kažem. Teže je ovo sa Amorom nego mehaničko vađenje imena. Pa na primjer. Ovo zahteva razmišljanje, povezivanje. Da, i ne samo to, i kod onih imena ima imena koje se ponavljaju, aha, trebao je to jedan studio za rad. Razmišljati, ili tako? Tako je, tako je, tako. Govorimo o Ratu i Miru. Pa zvučno vredi. Pa sad možemo tihovanje. Miro. Može, naravno. Opet po Vladinom mislim. Tiho ti tvoju topi tišinu, ko troškuje tu lumbu. To tihovanje tvoje, tebe, topom i tvorću, a ne tresak topova, talambasi ili tambure. Tmurnim ti tembrom telo tanje i tavori. I tegoba, i tesnota, i tištanje, i težnja, i taman tako treba. Temelje se na tišini tvojoj tihoj ekovini. Ajmo malo muzike. Može. Mi smo razmišljali da li da radim autorski ili ima Everdina, pa smo se obučili za Everdin i veseli. Pa i ove autorske jednog dana će biti Everdin, tako? Može. Možda, da. Da se radi, kad malo se onema da zorke stari, tambure alvo, to svire znamo, uz njih će plesat i mladi star. Za mlade mambo, za stare tango, i pokoje dobiva se još, igra se, peva se celu noć, do zore neće se bolj. Je to znak od tvoj.
On će reći ja prilazit, na primjer, i počnemo da pevamo ej, prilaz. U autobusu 11, što je kod da pevao? Pet bune, tako je. Da. To normalno on je pevao na engleskom, na srpskom i tako. Dobro, sada čuli smo, ćemo još neku pesmu, zar ne? Dobro. Miro, ajde vi još pa ćemo da... Što mi... Čekaj da vidim samo što bi smo mogli da bocimo, možda neke ruske, a? E, može, ruske, dobro. Ajde, još jedna. Ajde. Ajde, da je da misliš ono moju. Može gledati. Ajde, plaćit me cijeljima, stikove jesenina, ali kaže moja muzika, urađena što je jedno 5-6 godina. Iz potrebe da se napravi jedno veće jesenjino od poezije, ja tada nisam imala mogućnost da nabavim te jesenjine na masu, ja sam uzela lepo jednu zbirku, izvadila ono što mi je odgovaralo i napila muziku. Kad nema pomoći sa stranom... Očet posao. Onda se smađiš sam. Snaga oca da me je pratila na harmonici. Očet posao. Plače mi cijel, kad ciganska jastrika, mila je djevuška, zla je ulika. Jalanje njera vjeju, od sinjeva zelata, noga menje nužena, i mnogo nje nada. I ja je njera mjeru, a cinje osvijata. Mnoga menje nužena, i mnoga nje nada. Snježnaju noću, lihu zanja, i u našom šťastje, a manje ni španja. Snježnaju noću, lihu zanja.
bila je djevuška, zlaja uvijeka. Ja je zasta, gujama je skrita, sjere se mi tijeli, tvoja uvijeka. Imam zapis iz 20. februara 2009. koji mi uputila jedna koleginica, Marija Šorak, ovako poznata u svetu etnomuzikologije, pošto je doktor etnomuzikologije, predavala je klavijer, i ona mi ovakvu jednu poruku poslala. Podela muškaraca. Od 17 do 20 godina poput flautista izvadi instrument i odmah zasvira. 20 do 30 godina kao violinista 5 minuta naštimava i ceo sat svira. 30 do 40 godina muškarac je kao basista, sat vremena naštimava pa 5 minuta svira. 40 do 50 godina kao trombonista, dva put zatrubi i gotovo je svirkom. 50 do 60 godina stalno naštimava, podešava registre, menja poze, a drugi svirni za nje. 60 i više godina ne naštimava, ne svira, samo savjetuje, pametuje i pokazuje. Aj malo moći ostavno. Opet, valjda sam ja tako, kako da kažem, uvijek prilazim onom što pročitam i malo unoseći nešto svoje, ako ima mjesta. I u prelepoj pesmi Ciganina carini ja uvijek nešto izmenim i sada će Mira da čuje onda 7. ili 8. verziju tog. Znaš što ti njeno originale meniš? Aj to mene provjeri. Imaš prava sve da promeniš. Kako imaš prava tvoj original? Tvoj blagost. Pa izvini, imaš prava, ima original, ti meniš. Jeste. Dobro, ajde. On voli da svira, reči su muzika. Pustite mi što on svira, on improvizuje na harmonici nešto. Pa dobro, daj mi tihi doš u okolo, pa ću da pravu redu za Nobelovu nagradu. Ajde. Cupkao je cigan na carini kao na cedilu, dok mu je carinik cerekajući se carinio crknuti cimbal, crveni cic za crnoku ciganku umal i nju dro carini. Cege, cementa i cigala ciglo za pola WC-a, jer cicija beše ciga za više. Zatim cediljku, sveklu i celer za zimnicu, ciradu pocepanu, cipele, cilindar, par cigara i cikere crne, da se ciga ciganiše po celoj, cigan mali i u centru srećice. E, ove dodatke. Cenkala se ciganka crnoka sa carnikom za neki cvonjak ili crkavicu, a može cigara cenjeni da isceli ga ispod cene za carinjenu. Zvrčala je cicvara ispod trekulje na crdivim cepanicama, dok su tempurasti cigančici cunjali po carinarnici. Cigina svastika, eto isto moram povijeti, curetec mi zdravi, svastika kao cvet ciklame, smokala se u Mercedesima i po cestama sa rodnicima, poznanicima i gancima iz emigracije. Cvetalo je cveće po cvetnicima i cvetištima i cvrčak je cvrčao
Ancarić i Crvendać, crkutali u Crnogorici i crkutom cenu dizali celom ovom cirkusu sa ciganima na carinu. Bravo! Bravo, Vlado! Bravo, Vlado! Miljana, lepo je reći se da me kočitite njom. Da. Pisao sam da jednu pesmu Nikole Grbića koju sam ja pre neki dan čula prvi put, pa mi se mnogo dopala. Šume i poljanu i na njoj rosnu travu ljubičicu plavu. Zato zubom lepi u istom žbube i kad veče pade on joj na sveža usta poljube prvita na čemna rosna uska čuteše šuma usta u istom žbube. Danas stoje u vazi spustili glave nisko končići nežna tela u topli zagrlje stisne. I zumbul s plave kose pio je kapi rose poslednje jutros u vas. Tako ćemo i mi, draga, kad nam isuše sokovi i snaga, biti na istoj Božoj stazi, s one strane života i sveta, kao ova dva nežna i ubrana treta.
Bravo. Ćevapčinice, časkali su za časom, s Ćurkeće, Mateću, Bastiće, Čenalu, Čoravi Čata, Ćokovi Ćurčija, Ćutli Ćumučija, Ćostavić i Limar i Ćelavi Ćevapčija. Časkalo se Daliće Ćorjevi Čata svoju čudljivu čerku iz nju Ćivot dati čudljivom Ćumučiji ili Ćosovom Ćilimaru uz dva Ćivota i Ćupljivu. I Ćokovi Ćurčija uzo bi Ćatinu čerku čudljivu, ali bi uz nju još dva Ćupa, Ćilaša, Ćilibar i Ćilima od Ćatinice, kao i Ćatinu Ćimane. Ćerali bi se u čošku Ćevapčinice tugo ko čuskije pijani, da ih Ćatinica liko sva čoška ste i na tri čoška, tih za njom čutljiva Ćatina čerka u čorstvo kak nečušnu, pa oplete Ćirilicom, a ko bi čuškom, pa od Ćeramidu po Ćupini ili po Ćelepošu. Ti ćeš mi u Ćivoti, Ćilibar, Ćilime i Ćupove, i u Ćimane Ćakćino, Ćuranu Ćaknuti. Ćatinu bi čerku Ćupo Ćureća, nije ti ovo Ćaletova Ćesarovina, za Ćesti Ćorkazar. Ti Ćorku, moj Ćoravi, more sad ću te po Ćupini Ćubasti, pa Ćapi Ćutuki za nje, a on iz Ćepenke pa na Ćuji. Ostaš Ćevati, Ćupi, Ćubati, Ćetenalva, da Ćutu Ćošku Ćevapčinicu. Ostaje čudljiva Ćatina čerka da Ćapa Ćevapa. Dobro. Ajmo, možda još jedno da se sluša. Da, da. Meni je lakše čitati nego ovo izgovoriti. Počneš malo muzike? Ili još jednu pesmu da pročitamo koju ja ovako, ali isto je aktualno, kaže je Zoran Zatvorska. Uputstva. Unuku upokojenog uništitelja Unije uoči uobičajeno uspešnog i unosnog utrpavanja ustavotvorna uporišta. Uluči pa upriliči, utanači i uobliči, ujdur mu neku uspešnu i učlani se, udruži, da učetvorostručiš učinak, pa ustalasa i skomeše, ushiti, uzdigni, nek umisle da je unisono, a ti da si umetnik i da će ustanak, ako se usude, uspeh i utehu, uređenje i ustrojstvo u neki uniju. Uhvati onda pa u propasti i umanje uticaj umovanja umnih, upusti ih uzalud, a uvrnute, ušmrkane, uškopljene i usmrđene, uhlebi u upravne ustanove, uteraju ušice, pa utegni učkure već u svakoj uniji. A kad uočiš da si u nepovrat, u nesreći, unizio, upljuvo, unakazio i uniformu, i univerzitet, i umetnost, i unuke svoje, i urliti se njihovu ušima ne utišava, već u nebo uzvija, a ti u tuli, u titili, u tihni, pa se ušunjaj usput, onako, u seli kod urođenika, negde unutar Ugande i Lurugvaja, tamo se učuti u sidri i utri utočištu u nekoj uvali iz udžbenika, u čauri si uživaj dok ti se Unija boriš. Bravo! Njuška, njušku, njuška, njiri oko njuške, njiri pored njuške, njori iza njuške, opet njuška. Njena njuška njišti, a njegova njači. Ve se njuške njišu u njihanu, a neke druge njuške tiho njunjore. Ima jedna njuška na njivi, a iz kamenjara prilenja, a vetinja omanju njivu njivi, njuši njevreme. I niko nema njuške, a da njuhom ne njuši njokalice nekih njuška. Bravo! Ovo je teško. Šta smo mi rekli? Ajmo, Marijana. Dine, dinke, majske noći,
Baveći se muzikom u tom ambijentu jednog noćnog nacional kluba, zapazimo mi muzičari da oni vole tu pesmu Marijana Zlatka Marija. E sad sledeća, drugu u tom nivou, rangu je, zamislite, od Vardara pa do Triglava. E sad, tamo nekdo 82. 3. 4. 6. Oni kažu, bit će to što je bilo, a mi kažemo, ma ne, nema problema. Godine Norvežani donesu 300 majici, na kojima je ovako u dijagonali pisalo nema problema. I podole konobarima, nama muzičarima, svima koji su bili u njihovom okruženju, da mi to vidimo, nema problema. E sad, bila je još jedna pesma jako interesantna njima i ja sam imao taj zadatak da Norvežanke učim, a to je Čili Bili Bela Mare moja. To je Čili Bili Bela Mare. A one ne mogu da izgovore to Č, Č, i sad ne znam koja je ovde pesma pod Č, ali Čili Bili Bela Mare. To je za Norvežanke bilo lomljenje jezika i tako seća se svojih uloga, eduka je. I posle su postale ove pesme na Č. Još jedno. Ja sam ti da napravim. Pa možemo pesmu. Da, ne žurimo. Možemo žurko da napravimo. Čajan je bez čaja. Nije ti dosta što imaš od mene i ljubav što daje mi.